Alô? Xaumi? Oli? Jesi trebao potvrdu za Splitu? Ne bi trebao. Aj napravi svaki slučaj, ne znam danas da sam probio vožnje, da sam ispoštao pauze. Znaš šta je samo? Trebao tebe budu u apartu. Pa ne znam, bato, vrate, vidi koliko se ostaje. Ja, kad ću ja dođem kući, koliko ću da spavam sati, znači, izginut ćemo negdje, ljubite, vrate. Razumeš? Da sam došao danas u pet kući, ne bi bio nikakav problem. Ja nisam Eurotrack simulator, ako me razumeš, znači mora da dođem, da jedem, da se okupam, da legnem. Ne znam koliko mi treba do Apatina, ali mislim da je to tipa 3 sata vožnje, razumeš? 500 km sam prešao, neko vozi 2 dana na more ovoliko jebi. Kapiraš mi? Kraje godine, mnogo robe imamo, moramo sve da razvezamo. Pa jesam, pričao sam, a brate, šta ko me nema, šta ko izgine, brate, šta? Robe, zbog toga. Moramo drugačije da se organizujemo, znači. Da, ja sad dolazim, sad se tovarim, kad ću dođem kući, koliko ću da spavam? Ako budem imao 8 sati sna, mora da spavam, bato, ljubite, brate. Mora da se naspavam. Brate, ali čekao se radimo? Ma, drugo je kad je neko tu na placu, a drugo je kad neko vozi kamion. Jer brine o sebi i brine o drugim učesnicima u saobraćaju. Drugačije je to, mora da shvatiš, ja bih volao da se provozaš malo sa mnom ili da provozaš malo kamion, da vidiš kako je preći 500 km, u 5 jutru sam ustao, pola 6, znaš mi, treba sna čovjek. Ja razumijem sve to, kažem ti, takav da bi prije 2 godine.